Na svojoj levoj ruci ja danas nosim Citizen Nighthawk na ovom jako lepom i jako kvalitetnom kaišu brenda Vario, a danas ću vam predstaviti dva nova sata iz svoje kolekcije. Dobar dan i dobrodošli na kanal Koliko je sati. Pre nego što vam predstavim ove satove, želim da se izvinim svojim redovnim pratiocima na pauzi koja je nastala na ovom kanalu u trajanju od 1, 2, 3 nedelje. Prosto moj redovni posao od koga živim i jako odgovoran posao koji radim mi nije dozvolio, nije mi dao vremena da se pozabavim ovim hobijem, jer snimanje videa za ovaj kanal je pre svega moj hobi i ne donosi mi prihode od kojih živim, tako da prosto eto, imajte razumevanja ako se povremeno desi neke pauze od nedelju, dve, ali svakako ovaj kanal će trajati i dalje sa kraćim pauzama, povremeno trudit ću se da ih bude što manje. U svakom slučaju, od danas pa u narednih par nedelja će biti redovni tempo objavljivanja snimaka, makar jednom nedeljno, možda i više puta. Danas vam predstavljam ova dva modela u najkraćim crtama. U narednim nedeljama gledat ćete konkretne i detaljne recenzije za oba modela, zatim ćemo imati i odgovore i pitanja, dosta pitanja je stiglo i na Facebook i na Instagram i u komentarima na prethodni video, također dosta pitanja je stiglo i za ovo čemu sam već pričao zašto nema novih videa, to sam već objasnio, tako da će biti i to. A evo sada najavljujem i nešto što je mnogo vas tražilo, a to je predstavljanje moje kolekcije. U narednih mjesec dana ću vam predstaviti i svoju kolekciju satova, to jest ono stanje kolekcije koje je u ovom trenutku. No da pređemo sada na stvar, dakle imamo ovdje jedan Seiko, po meni u ovom trenutku jedan najdrži model Seika, i imam jedan sat mikro brenda, dakle nastavljam onu priču i saradnju sa mikro brendovima koju sam već započeo u nekim od prethodnih videa. Pa ajde da krenemo od Seika. Dakle, ovaj Seiko mi je drag iz dva razloga. Pre svega volim ovaj brend, volim konkretno ovaj model, ali glavni razlog zašto ću posebno voliti ovaj sat je to što sam ga dobio za rođendan od meni izuzetno dragih osoba. Kao što vidite, radi se o Prospex Save the Ocean seriji i sat koji se nalazi u ovoj kutiji je Seiko Samurai iz serije Save the Ocean za 2022. godinu, dakle Manta Ray izdanje. Osim sata koji je na metalnoj narukvici, ovdje imam i kožni kaiš, jer svi oni koji me znaju, znaju i to da ja volim da menjam kaiševe, da volim da zamenim metal kožom ili NATO strapom, ili da imam više različitih opcija za svaki sat. Ukratko, Save the Ocean serija, svake godine Seiko izbaci po jedan model, zapravo radi se o dva modela, to su Samurai i Kornjača, ali da tako kažem, dizajn cifre je drugačiji svake godine. Ove godine je tema Manta Ray, o tome ću sve detaljnije pričati kada budemo radio kompletnu recenziju. U svakom slučaju safirno staklo, to je King Samurai, safirno staklo, keramički bezel insert, jako lep i jako kvalitetan sat, ali kažem o svemu tome kada budem radio detaljnu recenziju, a to će biti uskoro. Toliko o Seiku za ovaj put. Drugi sat koji imam ovdje je, kao što rekao, mikro brand i kao što možete da vidite na samoj kutiji, radi se o brendu Vario. Vario sam više puta pominjao u svojim videima, pre svega sam govorio o njihovim kaišima, kao što rekao na početku, i danas nosim Vario kaiš na ovom mom Citizen Nighthawku. Zaista brend koji pravi izuzetno kvalitetne i lepe kaiševe po pristupačnim cenama, tako da obratite pažnju na to. A osim kaiševa oni pravi satovi. Ja danas po prvi put na kanalu, dakle nastavljam saradnju sa njima. Prvi put na kanalu predstavljam i jedan njihov sat. Radi se o satu iz Trench 1918 serije. To je serija koja je posvećena prvim ručnim satovima koji su nosili vojnici u Prvom svetskom ratu, ali o svemu tome ću detaljnije pričati kada budem radio kompletnu recenziju. Ovaj model konkretno je Trench Medic, to znači
da su ga navodno nosili lekari u to vreme u Prvom svetskom ratu, čak ovde sa desne strane brojčanika ima i ispisane podeoke za merenje pulsa. Jako lep sat na ovom kaišu, takođe ima safirno staklo, Miyota mehanizam, pričat ćemo o tome. Dobije se plastična kartica sa garancijom, jednogodišnjom, krpica, da li je brendirana, nije, jeste brendirana, evo ovdje je Vario i jako je kvalitetna, znači krpica za brisanje satova, a osim toga Ivan iz Varija i Judy su bili jako ljubazni pa su mi poslali i dodatne kaiševe, takođe znajući da ja volim kaiševe, pa osim ovog kaiša na kome se sat nalazi, dobio sam jedan jako lep kožni single pass kaiš i jedan dvodelni kaiš u crnoj boji, dakle ovaj single pass je brown, ovaj je u crnoj boji iz dva dela koji se takođe mogu montirati na ovaj sat. Ovaj sat je karakterističan po tome što ima fiksirane lugove, nema iglice i malo je tu postoji ograničenje kod vrsta kaiša koje možete montirati na ovaj sat, ali o tome, kažem, pričat ću sve kada budem radio kompletnu recenziju. U svakom slučaju, ova dva sata ulaze u moju stalnu kolekciju satova, koju ću vam, kao što rekao, uskoro predstaviti. Nadam se da vam se svideo ovaj kratak video i ova kratka najava i da vam se zapravo sviđa sve ono što ćete moći da vidite u narednom periodu na ovom kanalu. Ja vas pozivam, ako to do sada već niste uradili, da se pretplatite na ovaj kanal, kliknite na dugme subscribe i na zvonce pored njega, kako biste redovno dobijali notifikacije o svim novim sadržajima koje budem objavljivao na kanalu i na taj način ćete ispratiti dosta interesantnih tema. Ako ste ljubitelj satovi, ako volite satove, zaista očekujem da će vam to sve biti interesantno. U komentarima na ovaj video postavljajte pitanja, pišite šta biste želeli da vidite u narednim videima, pišite o tome ako nešto vam smeta, ako mi smatrate da nešto treba da popravim na kanalu. Sve kritike su dobrodošle ako su dobronamerne. Hvala vam što ste odgledali video do kraja, pozdravljam vas i još jednom vas podsjećam da uvek treba da znate koliko je sati.